Nikolić, novinar portala Detinjarije i ja i Brka se trenutno nalazimo u Kosjeriću u školi Mito Igumanović i došli smo da vidimo sa drugarima iz 4.2 šta nam sve to jesen donosi. Tako je, kog voća, kog povrća, ima li gljiva u šumi. Da vidimo šta ja mislim da oni sve znaju. Da. Hoćemo da krenemo? Može. Ovde u 4.2, je li tako, drugari? Da! 4.2, šta jesen donosi? Je li ima kod vas ovde u okolini, ko od vas živi i ima imanje, odnosno šta sve raste ovde? Šta sve na jesen, kada dođe ovako ova lepa jesen, sad je malo hladno, šta ovde sve u prirodi i na imanjima rađa na jesen? Šta to može da se ubere, da se skupi? Orasi, šipurak, pečurke, vrsta malina. A šta je tu bitno da se, pogotovo kada deca beru pečurke, šta je tu bitno da se zna? Koje su otrovne, koje nisu. Ono što mene sad zanima, čega je to najpuno bilo do skoro? Šta se to išlo svuda pa se kupilo? Ono nešto malo plavo, ima ga na sve strane. Ajde sad neko, ajde reci ti. Šljive. Šljive. I šta se ovde obično sve pravi od šljive? Se prave, ček, ajde neko drugi sad da vidimo. Ajde reci. Rakija, džem. I tako. Drugari, ja znam da vi znate da ovih malih jabuka ovde ima onako, na sve strane, samo treba da se kupe. Joj, jesi ti nekad videla ovo? A jel zna neko da kaže joj, šta od ovih jabuka može da se pravi? Ajde, sirći. Ili kako se to ono još zove, ko znam da zna? V, vodnjika. Ti znaš, jel tako? Ne znaš. ne rekuši mi da zna. Jer rađuju banane u Kosjeriću, ne znam, možda. Ne, nema banana. Dobro, ima ananas? Ne. Jel ste nekada, jel neko od nas nekada pravio pite od voća? Ko? Da vidimo. Pa čekaj, ovi dečaci sve znaju i sve su radili, da čujem. Dobro, ti si već pričao, ajde ti. Pa zbavim pravim od jabuka. Da vidimo šta to sve ima, da pitaš drugari šta sve u okolini ima da se obiđe. Koje su to vrhovi, da li ima neka planina, da li ima neka zanimljiva reka, da li ima nekde za sankanje, a? Kako? Crzano sve. E, šta tamo ima? Jeste, čujem da imate neku stazu gore, skroz. Da. Aha. Tri vaša četvrtu košarku. Da. I odbojke. Da. Znači, to je tamo izletište. I šta ima usput? To se ide kroz prirodu, tako? Da. Ima isto jedan velik brdo zubljeno. Stvarno? Je li to tamo na onu stranu? Da. A, na onu tamo. Bravo. Šta tamo ima? Evo, ima crkva. Ima kamp. Ima kamp? Da. Lepo. Ja sam bila tamo. Bilo je baš lepo. Tamo ima doručak, ručak i večera. Možda da sam do 7 danas. Sve vreme pričamo o voću, ali kako mi znamo šta je voće, šta je povrće? Ali generalno znamo za ono podelu, da je povrće, da su uglavnom jednogodišnje biljke, a voće višegodišnje. Tako? S tim da tu ima i onih nekih koji su malo prešli s jedna na drugu stranu. Lubenice, recimo, znamo šta su, voće ili povrće? Da, povrće. Povrće. Lubenice su srodnici krastavca, recimo, ili tikvica. Pundeve, da. I dinje. To je sve povrće. To što je slatko, to je sad druga stvar. I šta vi od povrća najviše volite, odnosno čega najviše od ima svega u stvari, tako? Šta god da se zasadi, to je zraste. Ajde da te čujem. Lubenicu je povrće najviše. Lubenicu, da. Pa i ja. Da. A koje se još životinje ovde daje? Prasići? A ono? Ovce, krave, one male neke ptice što nose, kokoške i domaće jaja. Od moje babe nekad ima drugarici i ona stavila ima kokoške, na stavu nama donosi jaja. Kako izgleda doručak u Kosjeriću? Ajde da čujem. Meni majka pravi prstenke ili sunčanice iz kocka i meso i stavi kajmak i to se zavlja. A,
Znači, pečurke s kajmakom, to zvuči jako dobro. Ili ima još neko, neki tako zanimljiv doručak? Ajde da te čujem. Pa jel mu ima nešto bez kajmaka ili je sve s kajmakom, a? mora kajmak. A koja vam je omiljena pita da čujem, to sigurno ima. Ajde, reci ti. Jabučara. Jabučara, znači definitivno. Ni bundevara, ni... A sa sirom neka pita? Da, sa sirom. Gibanice. A šta bi bilo kad bi neko poneo neku svoju užinu da mu naprave kod kuće, pa neki sendvič sa, ne znam, sirom, jel ti bravo? Jel nije sramota da se ponese užinu u školu? Nije. E, pa bravo, to mi se jako dopada. I šta još? Šta ćemo poručiti deci? Da, obavezno za užinu jabuka. Jabuka je dobra, ona vam je kao četkica za zube. Pojedete sad tu, ajde, profine u reze. I pojedete jabuku, jabuka lepo očisti zube, dobili ste vitamine i evo ga, izvonilo je. Je li to znači da smo gotovi? Kraj časa. Super ste bili, drugari. Ja se nadam da ćemo se družiti ponovo. I evo, imamo i neke knjige ovde za vas koje doneli, da svako dobije po jednu, a ovo voće mora da se pojede sad, važi? Ajde, samo navalite.